Eto, no, možda zato što imam previše iskustva i previše sam praštala takve stvari, tako da uvek mi se odbilo u glavu. Znaš kako? Definitivno istina, jedino dobro što sam od tog Anđela Rankovića što mi je ostalo jeste što mi je rekao da je prva sumnja uvek istina. Kada posumnjaš u prijateljstvu, u nešto, da te je neko izdeo ili u ljubavi ili nečemu, čim ti sumnjaš, znači nije dobro. Tako da trenutno njih dve sumnjaju jedna u drugu, njih dve znaju jedina prava istinu. Sad meni je zanimljivo, znaš kako, na pola verujem Ani, na pola verujem Anđeli. E sad, vidjet ćeš, svakako će da izađe negde. Ja sam rekla, Ani nikad ne bi rekla, ko što je, imam situaciju za Miljana vezano za Anđelu. Nikad u životu ne bi rekla, ako su ovde rekli matora, reci. Nikad meni Miljan to rekao stvarno prvu noć, ne iz loše namere, nego smo ovako pričali. Tako da, milion tako stvari imam tu, ali nije na meni. Ono, kad su me napiljali isto da kažem, kad si ti pričao za Anđelu, za onog, za repera. Nije bilo iz loše namere, ali smo svakako i ti pričali o tome. Tako da, mnogo tih stvari ima ovde u kući. Zanimljivo mi je da gledam takve odnose, zato što znam ja onda na čemu sam sa tim ljudima. A kako komentarišeš navode da postoje određene simpatije Anine prema Zvezdanu? Kako se to tebi čini? Postoji sumnja. Rekla si da kada postoji sumnja, postoji možda mogućnost da je istina. Upravo tako. Objasnila sam i Ani i Anđeli. Pogotovo me nervira što je Ana neko koji je dugo godina ovde u reality, pogotovo ovde u Zadruzi. Dakle, sve što dobijamo pitanje, postoji sumnja. Da li napolju postoji možda jedan ili dva klipa gde možda kroz neku šalu, sprdnju, zezanje ili bilo kakav, to možda izgleda kao flert. Ili je možda jeste bezazlen neki flert. Neko će da kaže, ma oni se sprdaju, zezaju se, flertuju. Neko će da kažemo kako može ona to da radi i da se sprda na takav način, ona je Anđelina drugarica. Pogotovo što to ima težinu. Na Zvezdana, sa druge strane, zašto Zvezdana tu ne okriljava? Zato što Zvezdan je neko koji je ustao, koji je rekao i prvenstveno Anđeli. Ja ću da nastavim tako da se sprdam, ja takvu šalu imam sa svima, smetalo ti, ne smetalo i svima nama. Inače, da Zvezdan je to rekao, ja bi Zvezdana okrivila. Rekla bi isto što ti... Ja bi prva. Ja nemam problem. Šta ja ni zameram? Ako znaš kako to funkcioniše, Milice, mi ovde tačno znamo i ako ne želiš sebi da napraviš neki pakao nešto, suzdržavaš se nekih stvari. Dakle, ako ti znaš da kao Anđelina drugarica će se možda, ako prođeš, ja verujem, uopšte je nebitno da li je bila spavačica. Ana nosi ovako ove duge majice i tako te neke stvari. I bade mantile, dobro. Ona se radi ima šorce. Neka imala šorce. Možda je to bilo samo ovako. Džabe, ti ne možeš, na osnovu toga se gradi mišljenje i dobijaš pitanja. Prva stvar. Druga stvar, ne bi se 5 nedelja unazad postavljalo i postojala ta sumnja da nešto ne postoji. Znači, sve ti naznake daje na to da ti radiš nešto pogrešno. Znači, nema. Dođeš, ja sam rekla Ani, da, Zvezdan mi je rekao, ako prestaneš i izgledat ćeš, ti kažeš Zvezdan ovako, slušaj Zvezdane, boli me uvo, bitnije mi je da ja ne ispadam neko ko je loš drug i ko moj drugarici radi iza leđa, komunicirat ćemo, pričat ćemo kad je tu Anđela, pa nije mi o glavu. Ona ni ne bleji sa njim nešto puno, osim ovako u krevetu kad pričaju to. Ali kažeš, ne želim, nemoj ti tako da se sprdaš sa mnom, to je teško. Ja ne razumem nju, ona kod ima 5 godina. Ja kad bi znala da u moju štetu ide nešto, neka komunikacija, vid neke sprdnje, nečega, ja bi rekla, izvini, molim te, druže, nemoj to da radiš, ne želim da ispadam. Ko bi želeo da ispadne loš drug? A ja njoj to kad objašnjavam i kad ona krene odmah da vileni, ne samo za to, za mnoge situacije. Tako da, apsolutno, druga stvar, Milice, ja ti kažem, ne mislim da je zaljubljena, ne mislim da ima sad kao simpatije da to radi kao namerno, da flertuje, nešto čekuje. Ali, moje mišljenje, da Anđela ne postoji, ja kažem, ograđujem se, pošto ovde moraš to da kažeš, da Anđela ne postoji, ja sam Anđeli objasnila na sebi to, da Anđela ne postoji, zašto Ana ne bi spasujuća da je Zvezdan slobodan dečko, čovek, dečko kako god, zašto ne bi ako... imala neku simpatiju ili možda se upustila nešto s njim. Evo ja ti kažem, da ja Zvezdana vidim u klubu, da ga ne poznajem i da flertujem sa njim, na jedan bi se izjebala sa njim. Zašto ne bi? Jer to je strašno da kažeš. A ja znam da bi vi... Ne, ja ne bih, meni se ono ne sviđa. Evo, vjerujem, Milice, kad ja to kažem, kada ovde stoji lezbijka i kaže to da bi ga privila, a ona neće to, to meni izluđuje. Pa zato što ne mogu da kažem nešto što ti hoćeš da ja kažem i što nije istina. Hoću da kažem da nije čovek akrep, da nije čovek... Nisam ni rekla, ali ne bi bilo sa njim. Koga trebaš da se ograđuješ, sad trebaš da se ograđujemo od Zvezdana da slučajno neko ne pomene.